sí. Čau, ovak. O, opet ti šarket. Opet si ja video, da. Lik snima 24 sata taksista za šarket. Alo, gde voziš, majmune glupi, bre? Čo malo. Momci, vozimo znači do Palilule, a? Da. Dobro. To će vam biti, evo je tarifa ovde, neka kuca, ono. Ja, kako je, jel ima posla? Ono klasično, jel ima posla? Ima, ima posla. Gde ste, braću? Koje su najčešća pitanja koje pitaju taksistu? Pa, brate, jel ima posla, jel ima riba? Jesi jebo nekad ribu kao koja je imala da platila? Koja je vozio, da. Da, ti platilo ona tvoja. I jesam, iskreno jesam. Koliko je imala godina? 7 godina sreće, ako me razumete. 7 godina? Oh. Poču ko baka. Okej, znači ljudi, igramo igru. Znači ljudi, ovo je najjači taksi u gradu. 10K je Ali, krećemo. Znači, ali nemojte mnogo da vređate ženski pol. Zašto? Ajmo, znači 10K je Ali, spavala je sa preko 20 likova. Ha, nula druže, ajde dalje. A zavisi koliko ima godina. Pa ima 25. Nula. Ja dajem četvorku. Devojka je 10, ali dopisivala se s bakom. Disconnected. Nula, bukvalno mene. Ban. Nula. To sam ja imao isto u klipu i meni to nije toliko strašno. Jesi ti? Da, a to si joj mene skinu forci. I ovaj drug koji ne zna baku je u fazonu nula odmah, ali ti realno kad kontaš, riba nije imala, dečka, javi se baka, koja ne bi odgovorila, realno, ono, ne može... Ne, ali ovo je po meni, ako se dopisivala s bakom, realno je sedmica, a ako se dopisivala s čodom, onda je devetka. Ako je imala dečka, onda je nula, ali ako nije imala dečka, šest. Šestica, dobro, ti? Tri. Desetka, ali puši cigare. Dva. Šarke, ti? Pa dobro, šta? Dva. Tri. Znači bio bi u vezi s rimom koja pušti gara, ali nije ti to plus. Pa nije plus sigurno, ali kao... Desetka, ali izlazi na freestyler svakog petka i subota. Hoho, minus dva. Petak i subota. I petak i subota, minus 10, druže. Back to back. A čekaj, šta ti kaže? E, idem s drugaricama, petak. Da, i stavlja storije bez drugarica. GG, nula. Od mene četvorka, može da izlazi, ali malo je sumnjivo. Desetka je, ali ima samo drugove. To je okej. Samo likove. Meni je to okej. Nema drugaricu ni jednu. Neće reći koja moja devojka imala samo drugare, ali buras bila je mega verna, ali on ništa. Kako znaš, ona ti je rekla, verna sam i ti si bio u fazonu, to je to. Pa da, šta ti kao, ne veraš kada ti to kaže. Četvorka je, ali je nevina. Deset. Ne, seri, ozbiljno, i ti si u tom fazonu, znam za šarkera. Znaš da niko nije ono, znači ako je nevina, tebi je to bomba. Meni je to i dalje. Ne, ali glej, zavisi da li si u fazonu, hoću samo da je... Ne, opričamo za devojku. Za vezu, je to top. Zašto? Kako, zašto? Buraz riba, žnaru, četvorka, ali daćeš joj 10 zato što se nije pegla, ali nisaki. Pa nije se pegla, ali nije imala izbora, Buraz. Jer je ruža koliko te vrata. Šalim se, devojke. Ovo priča liku je u fazonu kao nije sve u seksu, nego kao imaju u duši. Nije 10, ali je 5. Nije, šta? Osmica je, ali igra Loli Kanter. Isto osim. Osmica i dalje, to je ni plus ni minus. Pa, to mi je ok. Meni je to plus. Mislim, kad igra Kanter je bolje nego kad igra Loli. Sve ribe koje igra Loli su glupi. Da. Pa uglavnom. Dobro. 6-7. Desetka je, ali smrdio iz p***a tunu. O, Buraz. Ma tunu, dobro što nisi rekao ono. Aha, si ga sad slobio. Dva. Meni jedan, da, ne možeš. Dobro, ali vrate, realno šta, i ti nekad izvadiš tu kija i ono, znaš, navučeš ga i imaš sirnicu, realno. To ti možda imaš sirnicu. Pojavila mi se sirnica, znate ono kada... Dobre, baki! Desetka je, ali na Instagramu kači polu gole slike dupeta i sisa. U meni to 4. Meni 4 isto, realno. Zašto 2, ajmo šarke? Zato što je k***o, Buraz. Ravudica Jones. A nemo što radi. Gospodine! E ti šta nosiš, a gleda ovo gospodina ovdje, vrat. A, vidi. Dok ste vi ostali na maloletnicama, ja sam prešao na k***ine i skupio k***ove. Desetka je, ali hoće da bude uz tebe 24-7. Pa to je meni... 8, okej, što vam što... To je svaka riba to hoće, brate, tako da samo pitaj da li što postojiš granice, 10. Da, 10. 10. Meni je to četvorka. Nije to ništa lasnije na stranu. Ali ja ću reći, ne može, razumeš? Meni je to četvorka, meni je to očer. Rose before... Ne, nego si ti glupi, ne umeš da postojiš granice i onda vodiš devojku. Ali, brate, ljubav nema granice. I ne zna za godine, što mi je rekao, moj brat. Tako ko tako. Desetka je, ali ima slike iz Dubaja na svaka 3 meseca. Nula. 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 Kenja je uz Dubora, to je sas, to je sas. Desetka je, ali ima sina od 2 godine. Nula. I od mene nula isto. Neću sigurno da odgajam, mislim, sve super, lep dečko, dete, možemo se peglavati. Lep dečko. Neću da odgajam. Možemo se peglavati! Ovo su si deca od 2 godine da je... Silon! Desetka je, ali recent emoji su je preskvica, patlidžan i prskanje. A ako je sa mnom 10? Pa nije s tobom, brate. Ako je meni slava. Pa šta, šta ako šalje meni?
Ne šalje tebi. A možda je imala prezentaciju školsku za poljoprivredu. Povrć. Kao voće, povrće i zalivanje. Ja dajem trojku. Ja isto tri. Ja, ako je poljoprivreda 10, ako nije poljoprivreda, onda može za smeš, za udariti. Jedan. Desetka je, ali mrzi Andrew Tate. Deset. Svaka deset, to je svaka riba. Svaka riba, realno. Svaka riba ga mrzi. Od mene 4. What the f***? Jer, brate, da je pametna riba skapirala bi da on priča prave stvari. On je iskompleksan, ali kao jeste Andrew Tate, je moj spiritualni vođa, realno su žene su k***, ja sam najbolji, zato one neće budu sa mnom. Ne, glupani, nego sti re***, dajmo dalje. Dobro, hvala ti. Desetka je, ali govori buraz u svakoj drugoj rečenici. Nula. Buraz i tebra govori. Buraz da ćemo na ručak, šamačno. Minus 2, minus 10, realno. Desetka, ali priča ovako, jesi, brate. Pa Anja tako priča kod deset. Od mene dvojka isto, ja mislim da isto, mene to. Mene trojka ako ima drugarica. Šestica je, ali svaki put kad zablejite ti sredi gajbu. Deset! Od mene osmica. Da, nešto mi je sredila gajbu, nego što ima perspektivu domaćice. Ali zavisi za šta, buraz. Pa za vezu. Za vezu, za kao. Za vezu? Da. I da je šest, buraz. Šta će ono bude meni lepše jer mi čisti gajbu, pa spremačice pesu i nara sad. Šta je pričao, buraz? Pa bre, to i k***a je 100 evra sat, što ne ideš onda i samo j***aš k***a. Op. Zašto bih platio da jedem? A ovo je honest work, buraz. Dobro, to jeste, to jeste duže slažem. I za kraj, devetka, ali ima Tinder. I koristi ga aktivno. Dok se vi muvate. Dok se vi muvate koristi Tinder. Ona swipe-uje levo desno, znaš. Brate, za udariti, ako je devetka, devetka i dalje, brate. Ako je za vezu, Prenuljanović, vidimo se, dobro, prase. To bi bilo to, taman, to ovdje završava moje video. Hvala što ste gledali, bacite like i subscribe. Seri, evo te čoda. Brat je 24 sata izdržao kao taksista. Daj palati pare neke, pošto sam te provozao. 24 sata kao taksista? Pa nisam je provozao. Pa mislim, bio si u autu, to se naplaća isto. Te treba napraviti što se ja bio u ovom klipu. Kad staneš na crveno sve, ba, taksista radim, ovo je honest work što si rekao. Honest work, podržavamo zapazeno mjesto. Lajkite video, pozdrav, čao!